dobrodošli na kanal ružičaste televizije Pink World. Ima veliko zadovoljstvo da pozdravim jednog sjajnog mladog umetnika. Sa nama je danas Stefan Koković, modni fotograf koji je sve popularniji. Zdravo, dobro nam došao. Hvala, bolje vas došao. Smeješ se tako, ali to je istina. Jo, eto, tako kažu, tako ti sad kažu. Pa da, nije zaista lako pronaći svoje mesto, s obzirom da ima dosta ljudi koji se bave veoma uspešno godinama unazad, neki čak i decenijama tom modnom fotografijom, ali pre svega govorimo o saradnji sa našim poznatim ličnostima i glumicama, pevačicama. Koga ti to sve slikaš? Pa mislim, znaš kako, ja sam jedan od onih koji rade, da kažem, za sebe kad su te izložbe u pitanju, tako da ovo su bile neki glumački zadatak, pa je tu nekako su preovladavale glumice i glumci, ali u suštini, ja zaista radim sa velikim brojem ljudi, to su uglavnom ljudi koji se bave, ajde kažem ti, nekim poslom koji je javan, pa s toga, eto, povezujem s tim nekim kao, kako to kažu, celeb photographer, onako, da. Tako, ali čekaj, da li to je neko tvoje opredeljenje da budeš taj celeb fotografer ili... Ba, mislim, znaš kako, u Srbiji u suštini dosta ljudi koji se bave bilo kakvim poslom da je vezan za medije, koliko toliko, one su javne ličnosti, pa stoga ti kad radiš s njima nekako dođeš do toga. Ja nisam nikad ciljno išao ka tome, ali eto, prosto došao je do te neke, kažem, saradnje s njima i ja sam se, eto, plivam u svemu tome. Šta te trenutno okupira? Trenutno me okupira, pa znaš kako, posle ove izložbe zatvorene pre par dana, tako da sam u haosu oko silnih gostovanja. Da, pričat ćemo nešto kasnije o toj izložbi, aha? Da, ja kao četvrti put već govorim izložbi, nismo je nije spomenuli. Dobar, naravno, potpuno se fokusirao na to. Pravo ti kažem, jesam onako, pod utiscima sam i dalje, evo, prošlo par dana i zaista utisci su više nego pozitivni, pa me to okupira ovih dana. A eto, idem u nove pohode, idem malo u Hrvatsku da radim neku kampanju modnu uskoro i tako, to sad svašta nešto aktualno. Dobro, pretpostavljam da upravo zbog tog svog posla moraš stalno da pratiš neke trendove. Na koji način to radiš? Jasno. Pa, u suštini, znaš kako, što smo pričali jednom prilikom, kada me zovu trendsetter, jetsetter, znaš kao, uvijek sam tu negdje u toku ima, jer moda je onako neka moja strast i privatnost. Ja zaista pratim onako sa velikim entuzijazmom svako jutro, onako otvaram Google i gledam šta se to novo dešava na modnoj sceni, tako da jesam prilično u toku ima, sam se informišem, naravno, tako da. Pretpostavljam da često posećuješ i YouTube kanal. I YouTube kanal, svakako. Svaki dan. Slušam muziku preko YouTube-a. Aha. Eto, priznam. Da li neke modne, da li nešto iz sveta mode takođe tražiš tu? Da, naravno. Pa mislim, u suštini, znaš kako, kada se objave neke revije, ima par sajtova koji se bave baš modom, tako da tu ima, povezani su sa YouTube kanalom gde su se ti klipovi sa revija, tako da pratim i to. A pretpostavljam da voliš da se smeješ uz neke dobre, komične klipove kojih svakog dana ima se više. Gledam one domaće, ti si mi najsmešniji, stvarno, čemu si se poslednje nasmeo? Znaš kako, evo, iskreno, sad sam pre, recimo, sad dva gledao neke klipove padova raznih u emisijama, tako da to je bilo prilično interesantno. Mi nismo bile tu, reci. Nisi bila tu, eto. Dobro. Nećemo ni da se nađeš, tako ćemo. Ali bit ćeš uskoro. Kako smo počeli, popadat ćemo na to. Da, naravno, razgovarali smo o smešnim klipovima na YouTube-u, pa nastavljamo u tom stilu. Vidjet ćemo neke od najgledanijih, a istovremeno najsmešnijih klipova na ovom kanalu. Eto, videli smo raznorazne padove i među ovim najsmešnijim klipovima. Na sreću nije bilo onih u emisijama. Toga nije bilo. Ja sam se malo razočarao. Molim. Neću. Moram da te pitam, nedavno se zapravo pre nekoliko meseci dosta komentarisao jedan tvoj styling. Pojavio si se na partiju jednog modnog magazina domaćeg u jednoj bundi koja je bila onako veoma primećena. Jesi. A nisam očekio ovo. Da, meni to sve bilo simpatično, jeste, i stvarno si izgledao, ali naravno komentari su uvek raznovrsni. Eto, kako si se opredelio baš za taj styling? Pretpostavljam da si očekivao reakcije raznorazne i da li si to uradio da bi bio primećen ili šta je po sredi? Evo, to je sad onako jednako, nije toliko interesantna priča, pošto nije to bilo ono kao sad ću ja da se namerno turam i privučem pažnju, nego prosto to je jedna muška bunda, moram da naglasim. Jeste vi
videle devojke tu fotografiju? Ja nisam videla, ali mogu da pitam koja je bila... kriza u pitanju i zamislit ću. Jedna ovako, jedna bunda, raskošna, bunda, raskošna. Od čega? Jor, smijem da govorim. Ja ću te osuditi, ako kažeš. Ona ćemo suditi, već ćemo osuđivati, pa sam dobio onako svakak neke preteće poruke. Pa Gucci je krzno je u pitanju, to je Dolce & Gabbana kolekcije 2011. I zaista je muška bunda u pitanju. Pa nisi ti kriv, nego koja je bundu napravio. Eto. Pa jes. Ali onaj koji nosi to podržava. E, pa ne, nego u svakom slučaju, kažem, to je bio jedan moment, jer jednostavno, kažem, ta bunda mi se dopala i prosto moja je posjedujem je kao, eto, prosto, bila neka adekvatna prilika, modni magazin je u pitanju, pa kao što da ne. Ali stvarno, komentari su, s jedne strane sam bio proglašen, to već je kao najbolji stilizovana javna ličnost, sa druge strane, ujutru kad sam se probudio na žuta štampa, bukvalno svuda, degod sam listo, da. To je bila moja fotografija sa gomilom nekih onako interesantnih komentara. Tako da, eto, ono, Verovatno zato što javnost nije navikla u Srbiji muškarce u krznu. Ja podržavam. Ali u suštini, znaš kako, svaki modni blog muški koji se bavio nekakvom modom je prošle godine imao tu neku kombinaciju kanadžanki i krzna, tako da ja ne znam što je to bilo toliko famozno. Plus nisam nosio ništa toliko ekstravagantno osim te bunde, ono kao imao sam neki crni džemper i farmerki kanadžanki. Bilo je to okej, stvarno. Među Balkancima nije teško biti ekstravagantan. Istina. Definitivno. A možda se mogu budem kao neki, ne znam, tipa drvoseča, pa kao, to je okej. Prihvatljivo je. E sad, kad smo kod tih interesantnih stylinga koji intrigiraju... Evo, meni je baš drago što je Stefan tu, zato što ćemo mi imati priliku da upravo pogledamo fotografije sa Met Gala večeri. Malo pre smo i pominjali, tematsko veče bio je punk. Naime, sve dame su trebale da budu obučene u stilu panka. Nažalost, većina glumica i pevačica je promašila temu, ali je zato Madonna zasijala. Da, već smo govorili o tome. Evo, Stefana, ja ću tebe pitati, ovo je definitivno promašeno, zar ne? Bela, romantična haljina. Pa da, mislim, tematski ne odgovara, ali onako neki lep komad garderobe svakako. Da, ali ima neki make-up, kao, da se to meni neki crni. Pa vuče malo neki kao taj gotik look, onako ima zalizanu kosu, da, tim, pa taj tavan karmin, kao, pretpostavljam da može da... Da, i oštre obrve. Da. Dobro, ali teško je ljudima da se prosto stave u taj neki fazon ako to nisu oni, ako im to ne leži. Pa, ako je tematsko veče, bar oni mogu da se posavetuju sa stilistom i da priušte sebi neku haljinu. Idemo dalje. Koga, ali... Pa i ovo je promašaj. Ovo je nek upakovani poklon sa velikom satinskom mašnom. Da li to ovako izgleda? Pod prilike kao neki dezodoran su upakovani s crnom mašnom. Da, definitivno. I ova suknja niti ima svoj oblik. Da, ne znam, no, dob. Da li je ovo haljina? Tašnica je, klač je lep. Frizura, okej, odgovara zadatku. Svedena šminka. Dobro, malo nakita, ali i dalje ostajemo da je upakovan dezodorans. Blake Lively, ja mislim. Jeste, Blake Lively. Dobro, ona je nekako proglašena... Sletele su vrane na crveni tepih i prate svoju gazdaricu iz devetog obruča pakla. Ili i izlazi iz naftalina, onako, nekoj sivoj haljini. Da, ili kraljica pa kao... nafte koja se izvlači iz naftne mrlje. Strogi smo večeras. Ali dobro, naime. Ovo je okej. Okay. Evo jedan pogled. Ovo je vrlo, vrlo okej. Ovo je definitivno korektno, da. Ćemo da komentarišemo sa ovim... Da... Pa bodlje su tu, bodlje su i hit. Naime, bodlje su i hit. Eto, samo su trebale bodlje da iskoriste. Ali, znaš kako, bodlje su u jednom momentu toliko postale aktualne da su već pase. Prošle godinu dana da ih svi toliko forsiraju, više nisu ovo interesantne. No, dobro. Sigurno ćemo... Evo, Jessica Parker. Ne vidim samo šta je na nogama. To su neke crne čizme ili satinske čarape sa sandalom. Meni ona ovde izgleda kao Slađana Milošević. Da, ona to ima nešto na glavi. Dobro, ili je to nešto pozadno? Ovo je svakako ovaj modni pogodak ove večeri. Da, tako definitivno. Ako mogu da primetim. Tako da, mislim, okej. Okay. Dobro, kad je ona u pitanju, bilo bi... Glupo da nije. Kako je ovo vaza ispred nas? Ovo je skulptura za Oscara. Da. Ovo je, ispred nas je skulptura itself. A takav je stav odvažan. Dobro, lepa boja haljine. Da. Imamo i jelku. Imamo. Večeras je jelka tu. Jelka ili neka ptica. Da. Neka biljčica. Evo, pobednica Beyoncé. Proglasili su je, Stefane, ne znam da li si pročitao, mačak u čizmama. Pa tako otprilike izgleda, da. Da, mačak u čizmama. Neka onako interesantna mačkica sa premenčićima. Ovo je neka persijska varijanta, okej. Mislim... Dobro, potrudimo se, možda ovaj kožnik. Drugačije. Suvišan je kajš.
Pa ja dobro, zaista nisam modni ekspert. Ja mislim da bi on imala pristup kostimu na ovoj, u ovoj večeri, tako da kao možda ima smisla. Komarnik. Ovo je lepo. Meni se ovo sviđa, ne znam, devojke. Pa meni je okej. Okay. Zamislite Marinu u ovome na Pinkovoj žurci. ja nikako sebe ne mogu da zamislim u ovoj kombinaciji, ali dobro, nikad se ne zna. Dobro, nikad ne reci nikad, to je moja parola. Evo, svedenija varijanta prethodne haljine. Da, pa dobro, ovo je već... Mada je ovo malo diskutabilna dužina. Jo, da, što bi se reklo, ni tamo, ni ovamo, malo je nezgodna dužina. U suštini ovo može malo da skraćuje vizualno nogu. Tako da kao, eto, to je problem ove haljine, ali kao pretpostavljam da ona vuče na te neki retro stil, pa kao može da se opravda ovaj dužina. Nije problem. Opa. Fenomenalno. Fenomenalne noge, fenomenalan styling. O, lepo to izgleda. Opet ptica. Opet jelka, ptica. Jelka, ptica, opet. Moramo videti Madonu. Nismo imali priliku da vidimo Madonu, koja je stvarno, što bi se reklo, ubola temu. A nismo imali prilike ni da vidimo Jennifer Lopez, koju sam ja, eto, malo prepominjala, da ju je napao leopard na putu do partija. Žao mi je, Stefane, što nisi video J-Lo. To je jedna onako pripijena leopard haljina. Ali žao mi je i što niste videli Kim Kardashian, koja je izgledala kao tapacirani dvosed. Nego dobro. Da, večera smo kritični vrlo, svi skupa. Dobro, da. Dobro, pa ne mogu da vas čuju. Pa. Dobro. A da, hrabri smo zato što nas ne čuju. Uklopam se, znači nema cenzurisanja ne, večeras. Ne. Kod nas nema cenzurisanja ničega. Ljubite tako se. Eto, dobro, pričamo o tim javnim ličnostima, hollywoodskim. Hajde da se predstavimo i na ovdašnje zvezde. Kakve su te zvezde kada se slikaju? Jel su zahtevni, izvoljevaju mnogo? Kako to izgleda? Da. Pa nisu. Da. Nije, ovo je šalo na stranu, zaista. Evo, ja nisam imao zaista nikada nekih, da kažem, negativnih iskustava, posebno što ja se stvarno uvijek trudim na svakom snimanju da animiram ljude i kao mi tu časkamo i družimo se i evo, ja sam takav kakav sam, prilično, da kažem, opušten i nemam neki taj problem sa pretjerano se postavim kao neko ko radi, kome posao mora da se obavi, kao ajmo sad da se nekako stegne ta atmosfera. Pa ja lično nisam imao problema, ali dolazi tu i tamo nešto da mogu uvjeti da postoji problema kad su javne ličnosti u pitanju. Naravno, mislim, dešava se meni da traže korekciju šminke, da traže korekciju frizure, da ne odgovara haljina, normalno. Da malo kipi, pa Photoshop, pa, ali u suštini sve to na kraju ispadne. A znači, traže da sve to prođe kroz Photoshop? Pa, mislim, znaš kako, ja se bavim digitalnom fotografijom, kao i 99%, da kažem, ovaj fotografa u Srbiji, tako da ta korekcija u Photoshopu se podrazumeva u svakom moj fotografiji. Dobro, to se podrazumeva, ali da li ti, da kažem, da li neko izričito traži da vidi da samo odabere šta želi da promeni. Znaš kako ja pretpostavljam da recimo i ti i svi mi imamo neki deo našeg tela i tako dalje, kog smo mi negde više svesni nego okolina. Tako koji da, znaš, želimo da uvećamo ili smanjimo? Uvećamo i smanjimo. Suzimo. Kako kad, suzimo. Kako da. Ko, da. Kako ko, nekima se uvećava, nekima se smanjuje. Ali u suštini, eto, ja sam esteta, pa kao ja po svom, ono, nekom, po svojoj zamisli odradim to kako treba, ali prosto prihvatam savete, naravno, i kad mi neko kaže, pa znaš, meni malo ruka, ako može, ako tu imam to i tako dalje. A bilo tu nekih većih zamerki na račun te finalne verzije fotografije? Pa ja ne volim prefotoshopirane fotografije, tako da ja nikada nisam išao sada do tih momenata da se gubi tekstura kože, gde neko, što se kaže, blurovan ili da tu bude 38 filtera, pa da izgleda kao da Instagramom neku fotografiju. Znači, to Stefane, nikako. Baš sam htjela da se nadovežem. Da li, recimo, je bilo nezgodnih trenutaka kada si odbio nekoga, kada si rekao, izvini, zaista ne mogu do te mere da te fotoshopiram, jer to jednostavno nećeš biti ti. Upravo. Dešavalo mi se to par puta jer prosto postoje magazini koji imaju tu neku estetiku lepog, ali u nekim granicama koje meni lično ne odgovaraju kao fotografu. Pa se tu nekako kosimo sa tim, da kažem, sugestijama i s jedne i s druge strane. Ali ja kažem, eto, prosto pokušam koliko je to moguće da balansiram i da ja kažem, ok, ajde, nemoj da preterujemo, nemoj to da budu toliko izbeljeni zubi, da smanjimo sve to za par nijansi i na kraju budu rezultati. Kao, i kakvi su zahtevi baš od strane urednika naslovne strane? Beli zubi, oni vole da to bude baš ispeglano. Vole da bude ispeglano, da. Ali, mislim, opet zavisi koji je magazin u pitanju. Ima magazine, recimo, za koje sam ja radio, koji se bave baš modom i modnom fotografijom, pa tu svašta nešto dozvoljeno, eksperimentisanje. Estetika ružnog,
Znači, tu je okej da bude i, ne znam, neka nepravilnost lice i asimetrija i tako dalje. A magazini koji se bave tim nekim lifestyle-om lepotom, oni zahtevaju savršenu kosu, savršenu šminku, savršen osmeh, savršeno telo, pa kao, eto, igramo se svega. Eto, dragi gledalci, čuli ste, nemojte da očajavate ako ne izgledate kao neka vaša omiljena ličnost na naslovnoj strani nekog domaćeg magazina, ako nemate tako sjajnu kosu, bele zube, pošto čujete da to zaista nije tako kao što izgleda. Eto, pominjali smo malo čas Madonu i s tim u vezi Anđela je spremila nešto novo, staro, o čemu je reč? Da, Madonna je ponovo pokazala svoju humanu stranu. Ovoga puta ona je prodala sliku iz svoje kuće na jednoj aukciji u Njujorku, a sam prihod od prodaje te slike otišao je u humanitarne svrhe i čini mi se da je cifra 7 miliona dolara u pitanju. Da, definitivno da Madonna ovih dana dosta radi na svom imidžu. Osim što je zablistala, o čemu smo razgovarali prethodnih dana sa našim gostima, eto, pokazala je da je veoma humana i inspirativna dama, zar ne? Jeste. Jeste. Vrlo. Reci mi, da li ti starije kolege nešto možda zameraju, pošto kao što smo na početku ove priče rekli, ti si tu među najmlađim modnim fotografima i koliko god da neko pun samopouzdanja kada se pojavi neko mlađi sa nekim novim, svežim idejama, uvek proradi neka mala doza sujete, koliko god da je taj neko uspešan. Pa, ja imam stvarno, evo, moram da kažem, sjajan odnos sa kolegama i nekako veliki broj kolega svojih i cenim i poštujem i posećam redovno njihove izložbe, pratim rad i tako dalje. I ja sam se nekako trudio da do toga ne dođe, što bi se rekla, nikome ne smetam i kao, eto, tu smo svi zajedno, jer mislim da je ovo što bi se reklo neko zvezdano nebo dovoljno veliko za sve nas. Tako da ja lično opet nisam imao nikada problema sa kolegama, čak naprotiv, u vrlo dobrim sam odnosima i prihvatam rado i konstruktivne kritike i pohvale, tako da kad čujem naravno neku pohvalu za svoj rad od starih kolega, ja budem rekao, jao, tako divno. Ti si nedavno postavio svoju izložbu u hotelu Bach u Knez Mihajlovoj ulici. Na tim fotografijama su se našle brojne poznate dame, ali to nije prvi put da si nešto tako uradio. Pa ovo je moja druga samostalna izložba. Dosta se razlikuje tematski od prve i prosto koncept je bio malo drugačiji. Prošla izložba je bila bajke i sve to nekako bilo bekovito i simpatično. Imali smo priliku da vidimo i Crvenkapu i Zvončicu i sve te javne ličnosti u ulogama tih nekih likova iz bajki. A ove godine je bio, ako kažem, vrlo glumački zadatak i sam predstavio dve strane javnih ličnosti, tu neku njihovu pozitivnu stranu, gde su, recimo, pošto sam bio inspirisan 60-im, one bile predstavljene kao neke dive filmske, hollywoodski glumci iz tog nekog perioda, muzičari i tako dalje. A druga fotografija koja je bila odmah pored ili treća je bio različit broj fotografija, su bili oni u nekom drugačijem izdanju, uplakani, čupavi, očajni, ne znam, imali smo prilike da imamo Milana Gromilića koju kadi sa alkoholom i tako prosto svašta nešto interesantno. Mora da je zanimljivo bilo tokom nastanka. Tokom snimanja. Pa snimanja, da, fotografisanja. Eto, hteo sam prosto da i sve te javne ličnosti budu, da kažem, inspirisane tom idejom i da se osjećaju kao, eto, da kažem, da se užive baš ulogu i da bude prvi... Ali priznaj da su se neki bunili, nemoj mi reći da nisu, kad si im rekao šta treba da urade. Ne, što najgore, nisi niko bunio, ali prosto, znaš, bilo je to upravo onoga posle, jako, pa mi previše razmazana šminka, pa moram toliko da budem uplakana, kao pa da. Ko je to rekao, Neće se ljutiti. I tako. Neće čovjek ništa da nam otkrije. Ali otkrivat ćemo malo. Pa dobro, vidjet ćemo te fotografije pa ćemo sami zaključiti. Može. Da vidimo da li je spreman taj video, making of. Jest. Hajde da vidimo kako je sve to izgledalo. Još te ne znaš što...
Ovo što smo videli je više nego inspirativno. Stefane, svaka čast. E, pa hvala lepo. Da. Trudio sam se iskreno. Baš. Vidim da su te slušali i da su radili svoj posao kako treba. Reci mi, kako si se ti izborio za to svoje mesto i tu svoju poziciju koju si nekako uspeo da izbuksuješ, ako si veoma mlad, jer toliko je fotografa koji dobro rade svoj posao, ali nekako ne uspevaju da se afirmišu.
E, znaš kako, ono kao da ne delim svoju tužnu priču, ali nije stvarno, ja nekako radim, mislim, u svoje 16. godine sam u poslu aktivno. I pravo ti kažem, prve 2-3 godine dok sam radio mi nije bilo nekako sramotanije da asistiram fotografima koji su starije, sada već kolege, i da nosim rasvetu, i da učim, i da upijam, i da nosim kutije, i softboxove, i da držim zilbericu, i ne znam ja šta, da radim za magazine bez honorara, da bi napunio svoj portfolio, i da bi imao lepe stavke u CV-u. Tako da prosto ja sam stvarno onako nekako radio godinama na tome da, eto, sad da kažem, mogu da uberem plodove tog nekog svog rada. Tako da, evo, sad je došao taj trenutak da konačno mogu da eto, kažem, da živim od onoga što radim, s jedne strane, s druge strane, da, eto, kao budem više priznat nego poznat, ali, eto, kažem, jedno i drugo, i prosto drago mi je zbog svega toga. Znači, može se živeti od fotografije? Pa, znaš kako, u suštini može. Mislim, ja sam po struci grafički dizajner, pa ja radim više stvari u isto vreme. I šta je tu najveći izvor prihoda? Pa, meni je fotografija izvor prihoda svakako, ali kažem ti, ja radim, eto, i dizajn, i prosto sam uključen, i medijski sam prisutan, pa sam, eto, bio i u par emisija, i baš ovde sam davao komentare. A baviš se i muzikom, je li tako? Bavim se i muzikom, da. A, pa da, to ne smemo zaboraviti. Ali, interesantno mi je, vratit ćemo se na muziku, Anđelo, zapamti, ali meni se dopada to što si rekao, da se nikada nisi ustručavao da radiš i volonterski, tako da kažemo, jer prosto, čini mi se da koliko god puno ljudi da se žali na to da ne mogu da pronađu posao, bez obzira o kojoj se branši radi, ti ljudi koji, da kažem, najviše kuhaju, se najviše ustručavaju i od volontiranja i od takvog rada za koji eventualno neko vreme neće biti plaćeni. Ja mislim da je to pogrešno. To je vrlo pogrešno. U suštini svaki posao, i prosto, to ja mislim, nekako opšte poznato, da bi ti prosto dostigla neki uspeh i da bi ostvarila neki svoj cilj, moraš da počneš od, da kažem, nule. Tako da ta nula se u Srbiji prosto ne plaća, i to je okej, ali dobiješ neke hiljadu drugih stvari. Ja sam zaista imao milion benefita dok sam radio, eto, i u okviru medija, i dok sam se bavio svim ti nekim stvarima. Prosto imaš i pristup, ne znam, modnim dešavanjima, i akreditacije razne, i prosto ideš uz nekog, i tako dalje, i tako dalje. Skupljaš kontakte, mislim, radi se na tome. Tako da, kažem, nisi možda plaćen, ali dobijaš nešto drugo. Jasne. Tako da je to vrlo okej, plus, kažem, jako bitne stavke u CV-u, a prosto posle par godina taj CV-vi treba da prosto dajete dalje. I to su jako, jako bitne stvari. Koliko ti je vremena trebalo da spremiš ovu izložbu? Nisi nam rekao kako se zove postavka? Nisam, zove se All the Way. Inspirisana pesmom Frank Sinatra. Da li je i dalje postavljena? Ne, postavka se skinula pre par dana, ali neću kažem kada, pošto uglavnom onako uvek frljam sa tim datumima, ali bit će još jedna izložba, nije uskorimo ovaj nekom vremenskom periodu, negde tamo oko leta, posle leta, vidjet ću kad budem imao dovoljno materijala. Ali ova izložba neće biti, nije postavljena samo na Bahu, bit će na još par mesta, ali to, eto, o tom potom vidjet ću, pošto planiram da predstavim i u Crnu Goru i u Hrvatsku, pa ćemo vidjeti kako će to da izgleda. Koliko ti vremena trebalo da se to uradiš? Pa, za same fotografije mi trebalo, recimo, mesec i po dana, mesec dana, jer prosto kao da se uskladim sa svim tim ljudima. Koliko je žena bilo? U fotografijama. Odnosno, učesnika? Pa, bilo je 12 javnih ličnosti, od toga, znači, puta 2 ili 3 fotografije. Znači, oko 25-26 fotografije je bilo, što je onako zaista veliki, veliki broj fotografija za jednu izložbu. Naravno, i sama organizacija možda je zahtevnija od fotografisanja. Da, ali ove godine, za razliku od prošle, nisam radio sam, imao sam producentkinju koja je radila stvarno sav posao i kontakt s medijima, i organizovala to i pomagala oko kačenja i izložbe i tako dalje. Ja sam imao taj neki kreativni deo. I eto, to je izgledalo kako izgledalo. I s obzirom da je to potreban i taj neki period da bi se sve to spremilo, da li već sada počinješ da spremaš to za leto? Da, počeo sam već polako da radim, jer to će biti razvijanje ove priče. Ja sam prošle godine rekao da ću da uradim jednu izložbu koja će biti nastavak one prošlogodišnje, da će to biti sada negativni likovi iz bajke, ali sam nekako odustao od te ideje, bar ovoj prvo vreme. Ja, ali to je baš interesantno. Pa, jest interesantno, ali verujem i zahtevno, jer je to bilo u pitanju kostimirana izložba. Znači, to su ja mnogo zahtevnija šminka, mnogo zahtevnija garderoba, a prosto jako veliki broj javnih ličnosti, jako veliki broj fotografija za takvu jednu temu, tako da ću malo da, što bi se rekao, oladim. Da, je, Stefane, a ko bi bio Cruella de Vil? A ko Ursula? Sve da se priča. Pa nije, znaš kako, ja sam već imao par ljudi na umu i kontaktirao sam i za
tu ideju, pa ću vidjeti šta će biti od toga. Ali recimo, ne znam, ja mislim da bi Slađana Milošević super odgovarala nekom zlom liku. Pa nije, Lozbin, ona je super inspirativna, nju obožavam. I modna ikona je od Vajkada i zaista jedna sjajna, sjajna žena. I mislim da bi se ona super snašla, jer ona je prosto tako ekstravagantna i ekscentrična. Mislim da bi se sjajno snašla u ulozi te neke, ove, da kažemo, kraljice iz neke bajke. A od mlađih? A od mlađih, pa ne znam, eto, recimo i sa Borkom Tomovim sam razgovarao, ona nije imala priliku, ona je bila predstavljena kao Snežana, jer to je ona, onako, bleten i paž, frizurici i tako dalje. Ko će biti Snežanina maćeha? Pa, znaš kako, možda bi bilo interesantno da ona bude ovaj, jedan i drugi lik. Da bude predstavljena kao, recimo, Snežana na drugoj fotografiji, da bude predstavljena kao maći. Dobro, ne sumnjam da bi se ona onako sjajno transformisala. Pa bi, da, sjajna glumica, mislim, vjerovatno bi ovaj, se super snašli u toj ulozi. Da li će neke možda od fotografija sa ove izložbe All the Way završiti na nekim torbama, pošto znam da si ti sarađivao s jednim kreatorom i da su zapravo sve tvoje fotografije završile na torbama? Ja ne znam kako vi se znate, čoveč. Nama ništa. Ovo je nevjerovatno, da, super, pa eto, ja nisam čak ni potencirao nikad tu priču, nevjerovatno. O, najiskrenije. Pa, uradit ću par majice sa tim fotografijama. Da. Aha, znači nastavljaš saradnju sa kreatorima? Nastavljam, da. Ja podržavam mlade kreatore i zaista imam vrlo, vrlo uspešnu saradnju ovaj, sa velikim brojem mladih kreatora. I planiram da uradim par majica koje će biti, ja ću ih nositi, možda uz neku bundu novu, vidjet ću. Ali za prvo vreme ću ja da uradim grafičko rešenje uz ovu fotografiju, pa ću vidim kako će to da izgleda i vidjet ćemo ovaj, kako će ljudi da reaguju na to. Da, mislim da bi to bilo zaista zanimljivo. Ja verujem da će to biti sjajno, da. Jel biste nosile ovaj, majice sa nekom od naših domaćih jadnih ličnosti? Pa zašto da ne, ali ja ne bih tek tako reklamirala neku. Evo ja, dobro da vidim. Ajmo ovako, fotografišete se vas tri i svaka nosi majicu sa svojim likom. To bi bilo super. A ne, to mi je previše. Evo, Anđela bi htjela. Ja ću nositi Marinin lik. Evo, ja ću nositi Marinin lik. Ja, dobro. I ja ću nositi. Ja ću sve tri, onako jedna zajednička fotografija. Da. Uz bundu. Da, pa dobro, to je. Potrudi se, Stefane, da sve to središ, da budemo mršave, baš kao manekin. Da, ona inače ima veliki problema s kilažom, tako da... Sad ti kažem, inače imate problema kakvih. Znači ja odustajem odo. Ti se potrudi da baš izgledamo kao anđeline manekinke. Jel? Eto, videli smo kako je izgledalo, odnosno kako je bilo na ovom snimanju. Ja se nadam da ću uskoro vidjeti i same fotografije, tako da molim režiju da to lagano pripremi. Sećam se kada smo se pre par godina upoznali, ti si radio jedan interesantan editorijal sa Katarinom Podstine Sotirović. Jeste, pa to je super. To su bili još neki počeci. Jeste, su bili počeci, recimo baš taj editorijal je bio baš onako ovaj, zapažan i ovaj, za jedan veliki magazin se radi. I bio interesantan, zvao se Kiss and Makeup, ako se sećaš cijele te priče. I bilo onako interesantno vidjeti Katarinu, ona je imala kratku kosu, pod jednom imate neke ekstenzije, imala je taj interesantan make-up, kristale na usnama. Bilo je baš interesantno. I to je nekako, da kažem, mi je obeležilo moj početak, ovaj, baš te neke fotografije koje su modne, a eto što ti kažeš, javne ličnosti su ovaj, bilo pitanje, nisu bile manekenke, pa to bilo interesantno u startu. A koji je bio tvoj prvi korak? Jesi, ono, kad si bio mali, tako da kažem, znao da ćeš da budeš fotograf ili kako to izgleda? Da, ne. Šta, ne, si ja sam, da ne, šta si želeo da budeš kad prastiš? Veterina. Kengur. Ja isto veterinar. E, ali to je uvijek priča, nisam te bojim veterinar, šalim se, ali uvijek kažem kao veterinar, doktor. Pa ne, nekako mene muzika uvijek vukla, ja sam išao i u ovaj muzičku školu i bio sam u jednom reality u kojoj se ovaj, bavio time. I kao, bio sam ubeđen da će to biti prosto ovaj, nešto čime ću se ja baviti do kraja života, ali ja tu imao sam neki splet okolnosti, da kažem, lični koji me, da kažem, zaustavio na tom polju, pa sam se ja povukao iz muzike definitivno. Mislim, ne za sva vremena, ali napravio sam jednu ozbiljniju pauzu. Prosto kažem, eto, to je neki moj bio lični izbor. A što se tiče fotografije, kad sam upisao ovaj univerzitet i kao grafički dizajn smer, imao sam ovaj par predmeta gde sam morao da imam ovaj fotografiju, dobre fotografije tačnije, i onda sam kupio profesionalni aparat. Počeo sam da googlujem, da vidim kako to se izgleda, zainteresovao sam, pa sam krenuo na jedan kurs, drugi kurs, treći kurs, četvrti kurs, pa sam bio asistent ovaj, par fotografa i eto, otprilike tako izgledalo. A plus, kažem, moda je nekako uvek bila moja strast, pa sam, eto, sklopio lepo i korisno.
Eto, pričali smo o tome da manekenke ne izgledaju raznorazni modeli, ne samo manekenke, već prosto i te dame koje su sa javne scene, a nalaze se na tim fotografijama, ne izgledaju baš uvek u prirodi tako kao što izgledaju na svim fotografijama. Ma izgledaju. Pa dobro, izgledaju. One su lepe, ali naravno uvek se tu nešto doda, promeni ili skine, kao što je rekao Stefan. Da li ćemo sada videti fotografije ili ćemo videti tajne manekinki? Da, vidjet ćemo tajne svetskih top modela, pa ćemo onda to da komentarišemo. Manekinke koje rade za kuću Victoria's Secret poznate su po svojim čvrstim i zanosnim guzama, ali čak i one priznaju da takve izglede nikada ne bi mogle da postignu bez vežbi koje je koncipirao njihov trener Leonardo Carvalho. Koncipirao je trening na osnovu toga što glutealni mišići ili mišići guze imaju tu neku osnovnu funkciju, to je abdukcija i ekstenzija u zglobu kuka. Vežbe nisu preterano teške, ali morate voditi računa o ravnoteži. Irena preporučuje 20 ponavljanja u 2-3 serije. Tako da, ako hoćemo malo da dodamo i malo jače da radimo baš na glutealnim mišićima, dodajemo neku tu hiperekstenziju, odvođenju zglobu kuka i vežbice tog tipa. Vežbanje mišića guze počet ćete i borbu sa ženskim neprijateljem broj 1, celulitom. Dodaj neke dinamične vežbe koje poboljšavaju tu cirkulaciju, podižu puls i normalno troše kalorije. Ako počnete na vreme, do leta možete izgledati kao Viktorin anđeo, a Irene ima još jedan dodatni savjet. Da, ono što bih ja preporučila šire našoj nekoj publici je, po meni, ja mislim da bi se svaki muškarac složio sa mnom, zategnuta guza je lepa guza, bilo da je veća ili manja, tako da ne bih volila da se dame nešto opterećuju veličinom guze, da se izgladnjuju, samo vežbite, trenirajte, dobite tonus tog mišića i bit ćete super. Kada vidite kako Irene izgleda, onda joj zaista sve možemo verovati na reč. Eto, videli smo koje su to tajne svetskih top modela. Šta ti kažeš? Pa kao za nisu tajne svetskih top modela Photoshop. Nije, nije. Pa i nije neka tajna. Vežbati i paziti na ishranu. Jest. Pa da, nije to. Pa ti cijela filozofija, otprilike onoliko kalorije koliko uneseti, toliko treba potrošiti i još malo pride i te to. Pa da, mislim, cijela ta fama, prosto ljudi se time apsolutno bave, nemaju nekih drugih obaveza. To im je zapravo obaveza, kao što je drugim ljudima da idu na posao, njihova je obaveza da vežbaju i da vode račun o svom telu. Tako da, kada bi svi imali takve obaveze, verovatno bi većina žena tako i izgledala. No, svaka im čast u svakom slučaju. Da, kad smo kod obaveza, ti imaš jako puno obaveza, sada možemo da se vratimo na onu moju muziku od malo pre Marina. Može. Ti imaš jako puno obaveza i kako postižeš sve to? Pa, znaš kako, ja sam nekako radoholičar po prirodi. Ja sam štreber mali, nije ono uopšte, znaš kao pričaju, ne znam, on je party manijak, ono, stvarno nisam. Ja zaista imam par ono rokovnika koji su popunjeni već sada i prosto znam ono koji dan šta radim, tako da, eto, jedino sad nisam došao preterano spreman, ali u suštini sve ostalo je okej. A šta se događa na polju tvoje muzičke karijere? Pa trenutno jedna velika pauza, zato što kažem, prosto, eto, imao sam te neke privatne razloge zbog koji sam to napustio, ali pretpostavljam da kad budem bio u stanju da zapevam ponovo, vjerojatno hoću. Da. Mi smo malo pre videli najbolje haljine sa Met Gala večeri, koje se doduše nama i nisu nešto dopale, a sada ćemo videti i one najgore, tek sad. Mogu misliti kako će to izgledati komentarisanje. Ja se malo plašim. Da, pa hajde da vidimo prvu sliku. Jelena, ti sigurno imaš neki komentar. Pa dobro, i ovo neka hodajuća kresta. Etno. Da, hodajuća Vizantija. Da, freska, kažem, ne znam tačno koji vek je u pitanju, ali pa dobro, okej. 10. vek. Okej, evo je. E, pa to je čuvena Madonina slika. Žao mi je što smo je svrstali u najgore. U najgore, zato što je ona stvarno odgovorila na temu panka te večeri. Ne slažem se sa izborom režije. Ne znam baš koliko je prikladan ovaj kostim, bukvalno za ovakav jedan manifestacija. Da, ne mislim kada je skinula ovo posle, ostala samo u nekom donjem vešu sa sve... Dobro, ona je poznata po tome, tako da, ajde. Njoj je oprošteno. Idemo dalje. Njoj nije. Ko je ovo, je li ovo Kristen Stewart? Da.
Aha, Kristin Stewart, Sumrak saga. Beetlejuice. Da, ovo je vrlo, dožive smo ovo je, upravo neki ovo sumrak. Ovo je kostim Beetlejuice-a. Da. Ali dobro. Pa i ovo je neki etno stil. Jednostavno, Giselle je žena kojoj sve lepo stoji. Ne dozvoljavam ni jedan komentar u studiju upravo sad. Ali ono je dobro ukusa i tako je prirodna i ženstvena. Meni nije uopšte ovo loše, toliko. Šta ti kažeš, Stefan? Zašto ti treba taj predvuč što je najgore? Meni nije loše. Okej, crna haljina, mislim, standardna. Ali eto, ovo je čuveni američki portal proglasio kao najgorom haljinom. Dobro, vjerovatno su stručnjaci to rekli, mi nismo. Ja nisam. Varijanti. Idemo ali dalje. Jednostavno, ona je izuzetno lepa žena. Opa. Kralj Richard IV. Glavom i bradom. Plavom riđom bradom. No, Stefane, ti si ljubitelj krzna. Ajmo sad, krene. Pokloni si počne. Da, moja bunda zaista nije bila ovako i nisu bili samo rukavi, bila je cela bunda od krzna. Nije, tim pa, gore po tebe. Znaš kako, ovo je Mary Kate ili jedna od Olsen sestara, da. Bliznakinje. Pa da. Mislim, one su inače u x puta su proglašene kao jedna od najbolje stilizovanih javnih ličnosti. Tako da nju ne može se zameri preteran ovakav jedan gap, jer pretpostavljam da već u naredna tri eventa će ona da izgleda savršeno. Da. Tako da pretpostavljam da ovo... Evo još jedna, ja ne prepoznam ko je ovo. Ne vidim dalje. Ovo je neka... Dobro, neki milje. Da. Crni. Stolje. Domaćinstvo. Da, ovo, šta god, baš, ovo je sa pravom ponavno. Ovo je turska orijentalna epitet najgore dinija, kombinacije. Malo modernizovana, sultanija. Ili bugarska svadba. nije, mislim da će pre je to nešto orijentalnije, ali dobro. Možda idemo dalje, imamo li još? Imamo. Ova nas je hipnotisala. Da. Ovo izdanje je definitivno hipnotisalo. Imamo li još slika? Crtežba. Ja. Ja. Stilizovana Dorinda. kao naša Dorinda pre nekada. Definitivno. Da. Pa dobro. Sad, znaš šta, ja nisam siguran da li je u pitanju uopšte ovaj osoba ženskog pola. Pravda. Čekaj, da li je ona ovo uskladila sa bojom kose, ovo pink? Jest. Da. Sve je to legitimno. Kao neke naše pevačice. Kao, na primjer, Komarina. Da li misliš na našu zvezdu ružičaste kose? Pa dobro. Oh, koja bi to bila? Ja vam ne znam. Ostavit ćemo gledalcima da pogađaju. Naravno da nema sličnosti, žena izgleda katastrofalno, no ovo je već... Pa dobro, možda i ovo neka vrsta panka. Eto, tu su rukavice. Yes. Da, meni ovo nema panka. Dobro, punk. Ovo je punk. Frizura, da. Ovo je vrlo punk. Čak i da nema te frizure, ova kombinacija tih rukavica, je malo crnog materijala i neke jake boje sasvim u redu i podsjeća na punk. Ovo je okej. Okay. Dobro, idemo dalje. Nemamo. Eto, naš tim je dobro odradio posao. Mogu da vam kažem da bi mogli da stanemo rame uz rame sa američkim portalom. Nismo loši. Nema šta, nismo loši nikako. Još samo da nas neko pozove da to uradimo i... Polako, Marina, pročuće se za nas. Koliko je sad ljudi ovo pogledalo, čulo ove komentare. Mi smo oko Sokolovo. Očekujem. Bilo je teško prokomentarisati sultanje. Predvođene Stefanom Kogovićem. Kad smo kod tih stvari, jel te zovu sada ljudi, eto da daješ raznorazne komentare, pretpostavljam i za neke magazine i za tako neke izbore. Da, par, radio sam tu više navrata, prosto za par magazina sam radio te neke modne rubrike gde sam kao dao preporuke za taj, kako oni to zovu, čekaj, šta je onako aktualno ove sezone, pa must have, obožavam tu frazu, must have ove sezone. Ali čekaj, nije mi jasno kako ti to možeš da radiš, da daješ te komentare kad si tako suzdržan od komentarisanja. Pa jesam, znaš kako, ja sam više... On za svakog ima lepu reč. Da, pa to je valjda nekako moranje. Nije, znaš kako, u suštini ja kažem, ja posao baš tih nekih jakih komentara koji su preterano stručni, ostavljam ljudima koji se baš time bave. Ostavljaš na primjer nama tri. Ostavljam recimo vama, da ovo je bilo sasvim okej, solid. Nije, znaš kako, ja kažem, ja to mogu da prosto kao neko ko je zaljubljenik u modu da prokomentariše šta je okej, nije i prosto tu sam godinama pa kao, ajde da kažem,
opravdano je, svaki taj moj komentar je opravdan, ali nisam se upuštao preterano, što se rekao, pljuvanje bilo koga i bilo čega, posebno kada je reč o garderobi u pitanju, jer prosto javne ličnosti su vrlo, vrlo osetljive na to. Stefane, mi sada imamo spremne tvoje fotografije, mislim da je u pitanju 12 fotografija i ja bih te zamolila da sada ipak malo budeš pričljiviji kada su u pitanju ove domaće zvezde, jer, eto, ne moraš da pričaš te neke negativne stvari, ali neke pikanterije, neke zanimljivosti, svakako. Imamo dio. Eto, ajde da vidimo ko se nalazi na prvoj fotki. Katarina Vučetić. Katarina Vučetić, da. Zaista prelepa dama, veliki pozdrav za nju, moja jako dobra drugarica. Jeste, ona je zaista toliko lepa, ja moram da kažem da ona kad je došla na snimanje i kada se spremila prosto za fotografisanje, mi smo svi bili u šoku. Ja koji sam, eto, toliko editorijala do sad uradi i na toliko snimanja sam bio, ona zaista zrači, veoma harizmatična i prosto, eto, kažem, ova uloga neke Vogue dame, mada različito su komentarisali ljudi, što je super, neki su rekli kao, aha, ona je znači udovica, koja u stvari nije toliko prosto, nije se potresla preterano zbog smrti svog supruga ili koga već, pa na drugoj fotografiji ona tu neki party animal. Neodoljivo podsjeća na Moniku Belucci na ovoj levoj fotografiji. Jeste, ima taj senzibilitet neki, graciozno, onako, vrlo i jedna. Da, a eto, prethodnih dana govorilo se o njenoj udaji, tako da eto, ja ovom prilikom javno čestitam. A s obzirom da se Katarina bavi numerologijom, reci mi, da li ste ovde neku kompenzaciju odradili? Nismo kompenzaciju, ali časkali smo na tu temu. Ja sam rekao veštica i jedna, sve si mi pogodila. Jo, jeste. I meni je pre dve godine dosta toga rekla što se ispostavilo tačno. Tako da zapravo ta numerologija čini mi se jeste dobra stvar. Jeste, da. Dobro, idemo dalje. Ima li po tebe neke skorošnje udaje, Maki? Šta kaže Katarina? Ne, kod mene je dosta toga bilo na temu posla. Tako da, Jelena, ali vidjet ćemo za tebe šta će reći. Suzdržana je Marina, izuzetno. Navikli smo na to. Evo je Borka Tomović. Borka Tomović, preslatka devojka. Jeste. Dobro, ona je i glumica, tako da pretpostavljam da ne pada teško bilo kakva transformacija. Da, ona je predstavljala jednu filmsku divu koja ima tu neku, da kažem, setnu emociju. Ona je, eto, vidiš, i sama prilično da li je razočarana ili je nesrećna ili je nesrećno zaljubljena, ko zna. Kažem, prosto, teo sam da dozvolim posmatračima da stvore nekako svoju ovi priču dok posmatrio ove fotografije. Da li si možda sa njima pričao o njihovim trenutnim ljubavnim statusima da bi znao gde da ih uvrstiš? Pa, znaš kako, sa dosta njih se privatno družim, tako da mi imamo neke te teme, ali na samom snimanju nije bilo toga. To posao za neku kaficu i numerologiju. A naravno, ne može sve da se stigne. Kad se radi, radi se. A sledeća, treća fotografija nam donosi koga? Kao Loto. Da. Sledeći broj je Nikola Demonja. Aha, Nikola Demonja, dobro. Da. On imao isto, ljudi su se baš iznenadili kad su videli njegovu drugu fotografiju, jer on je predstavio to nekog mačo muškarca koji je, eto, zavodnik, a onda na sledećoj fotografiji on ipak vrlo, vrlo ranjiv i emotivan, kao i muškarci plaću. Kako ste izveli ovu suzu u oku, da li je on zaista... Evo, anegdote, nije, njega, on je nemoguće ga naterati da zaplače, tako da smo mi uzeli cigaretu i onda smo mu mahali, pošto nije želani da mu se nacrtaju te suze, da ne bi izgledalo previše veštački, onda smo mu cigaretom mahali ispod oči dok nije krenuo da plače. Nije seckao luk. Nismo imali luk pri ruci, mislim da bi to bilo lakše nego cigareta, svakako. Dobro, bio je to gospodin Demonja, jedan muškarac posle ove dve lepe dame. Jeste. Mogu ti reći da je to sa cigaretom odličan trik za neku damu koja želi da dobije nešto na suze. I onda kao pre toga push pauza, pa suze krenu odmah. Dao si mi fantastičnu ideju, evo, opet suze. Danijela Vranješ. Da, ona je recimo bila neki, kažem, šok, jer nikada nije bila. Dobro, ja nisam ni prepoznala sam ovako na prvi mah. E, pa da, ovo je zaista bio jedan, onako, kažem, šok, jer niko je nije očekivao u ovom jednom izdanju i prosto, eto, kažem, ona je klasičan. Interesantno, skroz drugačije od svega što ona do sada radila. Ovo je neko zlatno doba Hollywooda. Jeste, upravo. Ona je predstavljala taj neki period hollywoodski, jednu divu na, recimo, dodeli nekih nagrada, a posle toga je fotografije iste... I divu ako ne dobila. Te divu ako nije dobila nagradu, da, recimo. Lepo, hajdemo dalje. Jer pričam dovoljno, a? Dovoljno. Evo je Danijela Karić,
koja je, ovako se sjajno snašla u ulozi Marilyn Monroe. I da, njoj ovo baš leži. Baš i leži, da. I on ovde u suštini je bila ta jedna priča nje koja, eto kažem, u svom domu sređuje se za neki event ili šta već i sledeća fotografija je ona koja ne može da živi od paparaca koje prosto obsedaju na svakom koraku. A takve neke stvari prosto dovode do kolapsa te javne ličnosti. Tako je nekad i bilo ona kada je imala sa svojom sestrom grupu D&D, bile su izuzetno popularne na ovim prostorima. A i ovaj lep ambijent, čini mi se, nije ni malo sran. Tako da ona se jako lepo snađe u ulogama. Lepo, zaista. Hajdemo odmah dalje. Milan. Gospodin Milan Dromenić. Jeste. On nam je i bio gost pre nekoliko dana. Eto. On je sjajan, mi smo ovako prijatno jako, jako dobri prijatelji, on je sjajan jedan, sjajna osoba i umetnik, zaista, da, veliki umetnik, stvarno, s njim je bilo, ja moram da kažem, najmanje možda, posle najmanje problema, mi smo završili ovo snimanje za 5-10 minuta. Evo, zaista? Da, evo, to ću joj kažem, Milane, veliki pozdrav za tebe, majster. koliko je trajalo najduže? Najduže snimanje je trajalo, pa recimo, 4 sata, zato što je tu bilo dve te promene, pa dve promene šminke, pa dve frizure, pa pauze, pa... Pa znaš kako, u suštini svi ženski likovi su, da kažemo, oduzimaju više vremena nego muški, jer recimo oni nemaju toliko zahtjevan make-up ili ga nemaju uopšte, recimo Mila nema nikakvu šminku, nema ni Nikola. Tako da ovo je prosto, da kažem, lakše to sve ide, plus oni, da kažem, nemaju ni to neko posebne zahteve, jer prosto tu su gde su, znaju, svesni su svog izgleda i kažu kao, okej, to izgleda tako kako izgleda, ja sam vrlo zadovoljan, ili nisam, pa prodiskutujemo, ali kažem, sa Milanom je zaista bilo 10 minuta, dobio sam to što sam hteo i idemo dalje. Evo, Lena Bogdanović je tu. Jeste. Kao Pocahontas. Pa da, ovo hippie pokret, 70-te, da? Ona je predstavljala taj neki hippie pokret. Drago mi je što si svaku fotografiju prepoznala. Vrlo sam srećan sada. Da, evo i Ana Milenković, koja je onako malo urbanija verzija. Prva je možda neka kao Carrie Bradshaw varijanta. Da, ja sam to zadnjela, kažem, podsjećam. Carrie Bradshaw. Viktor Savić ovde izgleda fantastično. Viktor Savić je Frank Sinatra. Ovo je sjajno. Hvala. On je u različitim raspoloženjima. Bojana. Bojana prelepa ovde. Da, Bojana je izuzetno, izuzetno lepa ova žena, tako da... Evo, Ana. Ana Štajduhar. Ali čekaj, Ana se nalazi na svakoj tvojoj izložbi, daj malo promeni. Pa ovo je druga izložba. Pa dobro, dve, to je to. Eto, Ana, nemate na trećoj, Marina je tako. Da li su one i Nikola došli zajedno na... Nisu, ne, došli su odvojeni i svi su očekivali će budu čak zajedno na fotografijama. Evo i Jelena Gavrilović koja je Greta Garbo. I onako divna jedna čedna dama. A na drugoj fotografiji ipak ovo i druga strana. Da, tako je sofisticirano izgleda, neverovatan lik ima. Mnogi se poredili sa Madonom na ovoj fotografiji prvoj. Ja sam htela da kažem, nisam htela da vas prekinem, kad se tek pojavila fotografija, da baš podseća na Madonu, na Madonu iz filma Evita Peron. Jest. Baš mnogo ljudi je to. Da, fantastično. Prokomentarisala, da. Pravila si taj spoj suprotnosti, to mi se sviđa. Je to to? Izgleda jeste. Mislim da jeste. Ovo je baš brzo prošlo, uživali smo. Eto, drago mi da ste uživali. Nažalost, nisam stigla da odem na izložbu, ali je ovo super što smo sve to pogledali. Sve pohvale od stručnog, modnog žirija, Marina Kutevski i Anđele Đurašević. Hvala najlepši. Molim, lepo prošli ste. To, jes, ovo mi mnogo znači. Znači, sledeća izložba će biti još bolje. E, definitivno. U svakom slučaju, da li smo rekli sve što smo trebali? Prepostavljam da jesmo. Dobro. Šta trenutno radiš, osim što osmišljavaš ovu predstojeću izložbu na leto? Da, pa evo, kažem ti, imam dosta tih nekih projekata vezano i za magazine i za te neke editorijale i moram ti reći da dosta sad u poslednje vreme sarađujem sa inostranstvima, poslednje dva meseca i imamo planove vezane za New York, tako da ja mislim da će to se ostvari u narednih par meseci i da će eto se, da kažem, ostvariti neki svoj san, ko uspe u... Kako beše, ko uspe, if I can make it here, I can make it anywhere, tako da, eto, možda će biti to. A pored toga, planiram odmor. Planiram odmor, red je bio stvarno. Dobar izbor, definitivno. Ja sam onako mladi, pun energije i sve to stoji, ali baš mi treba da onako duži odmor, neka plaža, neko kupanje, eto.
To mi je neki plan u budućnosti. Želimo ti onda lep odmor i naravno puno uspeha kako u našoj zemlji, tako i preko. Pa se onda vidimo sledeći put sa pričom o toj narednoj izložbi sa nekim novim fotografijama. Vidimo se uskoro, hvala vama. Divno smo se družili. Hvala još jednom, Stefane. Hvala vam, Stefane.